Unit 1. Greetings and main phrases. Dobro jutro. Dobar dan. Dobro veče. Zdravo. Doviđenja. Laku noć. Molim. Izvolite. Hvala. Izvinite. Prijatno. Kako ste? Nije loše. Hvala. Dobro. Vrlo dobro. Kako si? Da vas upoznam, ovo je. Drago mi je. Govorite li srpski? Govorim. Ne govorim. Govorim malo. Da li govorite engleski? Razumete li? Razumem. Ne razumem. Učim srpski. Molim vas, ponovite. At the airport. Na aerodromu. Pasoška kontrola. Dobro jutro. Dobro jutro. Vaš pasoš, molim. Izvolite. Vi ste gospodin Bond? Da, ja sam Steve Bond. Vi ste turista? Ne, ja sam biznismen. Vaša adresa u Beogradu? Hotel Metropol. Izvolite pasoš. Hvala. Susret sa gospođom Jovanović. Izvinite, da li ste vi gospodin Bond? Da, ja sam Steve Bond. Ja sam Ljiljana Jovanović. Drago mi je. Vi ste Englez? Da, ja sam Englez. Dobro govorite srpski. Hvala. Kasnije. Dobar dan. Dobar dan. Da vas upoznam. Ovo je gospođa Jovanović. Drago mi je. Ja sam Žak Gava. Gospođa Jovanović je moj biznis partner. Gospodine Gava, da li govorite srpski? Govorim malo. Učim srpski. Koji jezik govorite? Govorim francuski i engleski. Još kasnije. Dobro veče, Steve. Kako ste? Dobro veče. Ja sam dobro, hvala. A kako ste vi? Dobro sam, hvala. Da vas upoznam, ovo je moj muž, Jovan. Drago mi je. Da li govorite engleski? Razumem mnogo, ali govorim malo. Key phrases. Da li ste vi? Vi ste? Ja sam? Kako ste? Kako si? Ja sam dobro. Dobro sam. Da li govorite? Govorite li? Da li razumete? Razumete li? Govorim. Razumem. Ne govorim. Ne razumem. Drago mi je, ja sam. Da vas upoznam. Ovo je. Dobro jutro. Dobar dan. Dobro veče. Doviđenja. Laku noć. Vocabulary. Gospodin. Koji. Koja. Koje. Učim. Gospođa.
muž, izvinite, izvolite, mnogo, ponovite, molim, malo, jezik, pasoš, loš, turista, vrlo.